Ovo nije trojka, ovo dvojka je. Džubre odavde. Džubre odavde kako se studio ovo pomoći. Kako se prebaci? Ajde, ajde, ajde. Što bi to radio? Zemim se prozir sebe. Zato li mu ne može da izbaci? Ne može odavde. Može bi. Smećari! Kimi! Smeć! Jebo ti je smećar, mamu! No, no. Izađimo, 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 izađimo! Ili pre uđeš ili kasnije ti daje. Uđi desno jedan, uđi desno jedan bre. Uđi desno jedan bre. Thank you.
Odmah. Ali malo ga nacentriši, evi ga. Što uvek na levo je? Šutni bre, puno mi je. Znaš? Kako je to? Isti kurac postavljaju, jer lupo neki putov, neki putov. Ne lupamo ništa. Ista to je Igra golman, bre! Primi je, bre! Minut. Dajmo. Sad mu daj, bro. Dajmo. Jo. Nije. Poslednji napad. Bravo. Još napad. Ja. Nula, drugo poluvreme. Da? Kad dobiješ od Vuleta, kad ti utrčava, odmah, ili šut ili njemu, igraj. Izbi. Ajde.
Dobro. Šut, bre! Sve dolazi do njega. Nije loši. Ma kak' je lor, bre? Krenuo, tako. Ama, ja. Od tenke. Ajde! Joj! Jedan ovaj za Voleka i Voleka! 0-1, 0-1. 1-0. 0-1. Uđimo unutra, uđimo unutra! Bravo, Todore! Opa! Dragane! Trči, trči gore bre, trči gore bre. Uf, jebate. Drugi put u glavu. Samo ste bio sa punicice 2. Bio sam bio sam ovde, i onda sam na kolu 16. Bio sam ovde. Ne, ovo je 16. Ovo je 16. Ja sam bio ovde. Bolje ovde. Ovde sam, nadam sam prije. Si dobar? A? Ovo drugi, Gore, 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 gore! Bravo. Kimi, Kimi, sviraj ovo! Šta je, bo ti da bacujem u ruke? Vratio golmanu u ruke. Pa gde gledaš? Levo, levo. Levo, levo. Uozma! Vule, nema da dribleš pa dodaš. Dodaš iz prve, bre. Mogu se izgubiš tu loptu. Popušiš debelo u kuću. Šalim se. Kad će da imaš u šišu, debeli? Posle, posle. Kupi ga. Tu ga, tu ga, tu, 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 tu. Bravo. Igra, igra, igra! Bravo. Bravo. Mora da dribla. Ne može bez driblinga. Nemo da dribla, jebot. Vuc, lob, lob, to, to! Bravo, majstore! Tako je, bre! 1-2! Bravo! Nije on, krivi gol! Jebote, ovako sam ja dao gol. Pred 35 godina. Majke ima ovde, ovde, ovde si još u gimnaziju. Isto s pola trena loba golman. Nije bol.
Gol! Kimi je, gol! Vada! Pazi! Ne, ali znaš šta? Bolje da Fića brani, a da Kosta igra nazad. To sad, ovako je vidio da nije odšao dao nas. Ajmo, idemo iz četvrta. Tako je 2-2 na to je neprimirje. Da ja ću da napišem ceo. Ti bre neki golgeter u piču. Može da hvata bre, sad može. Ima da se igra novo. Ajde napred! Ima da si igra X na ovo. Uživo. Uživo! Četiri sevra na crvene. Četiri sevra na crvene. Ajde, go, go! Vuci, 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 vuci. To, ajmo Vule, ajmo Vule! Jebem ti levu nogu. Sad, sad, deš! Probušio gol. Molim. Jest, sad evo završavaju baš. 3-3, Kole dao 3 gola. Da, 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 da. Pa evo, tu znam sve, nema pojma, sad tek su krenuli dve utakmice odigrali, ima dosta da igraju. Što? Pa neće doći, neće. Evo ga Žile. Pa dođi, ali evo sad igraju oni, pa posto igraju još jedna, pa onda igraju drugi i tako dalje. Pičo! Ajde, kome! Sad i napad! Da, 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 da. E, vole, ja sam! Da, preća. Vule, vule, vule! Vule! Ajde, bre. 3-3. Ali on trener da rugby. Da, ne, ajde, ne znam, snadno. Ne čekaj, mi mogu da prođeš ovako kad stane, mi mogu da prođeš ovako. Leva ti slaba. Zašto mi je slaba? Mora sediti na golu. Jeste da ih onda bolju napadu, ali mora sediti.